Pusti je kosu. Tara, zaslušaj me, pusti je kosu. Ajde, novi. Tara! Malo šta sam? Ma to što si čula, čoveče, sve si najgore. Nemojte da vučete ruku jer ona ne vuče kosu samim tim. Ne, vuči me ja i samo... Ma ološ si šta god da si, sve si. Ma šta reč, koju reč? Koju reč? Ma sve si na svetu loš, ajde. Ne, Tara! Drži tu ruku. Ajde, novi. Tara, molim te, pusti je kosu. Tara, pogledaj me. Tara, pogledaj me. Pogledaj me. Tara, pogledaj me. Ti mater, ne! Pusti joj kosu, Tara. Jel moguće da ne možete otmute moju kosu, drugi ljudi pola sata me drže Tara! Ne može ni čupati ni kosu. Kapiraš? Uzimam 2 jogurta mi daje, 3 mleka, stavljam u kesu. Sljedeći sam... Sačekaj, da, uzela sam sve jogurt sad, ne da. Uzimam, stavljam to, rekao je, daj mi još jedan jogurt, još se ne i ovako kažem, daj mi još jedan jogurt, daj, još sam morala da ustim iz sna da dolazim jogurt, samo mi daj to i da idem. I ona kao, sad čekaj ti dečka, kao mora, kao pomozimo. Kako brate što je pitao, bre, pustiti mene, niti znaš Ništa sam tamo znam, vidio sam. Niti znaš o čemu pričam, niti znaš... Rekao sam joj da ne može to ljubavnice i te pored, znači da ostaviš č***ku materiju. Rekao sam, Ali ne treba, znači vrati se. rekao, niti znaš o čemu se radi, niti bilo šta, niti zašto sam nervozna, pustimo Što se desilo? Ne znam što se desilo. Ti si koji ti možeš dovučem ti keste, budi normalno, ustani pa nam pomozi. Ti je over, kao ajde pali, ona meni je kao ajde pali tamo malo ljubavnice, sve što sam vam rekla u tom smislu. Pa koji ti... Pa boli me k, mogu ne kažem... Šta ubacujete mene te ljubavnice te pored? Ne treba, ali ne treba ti zaživao šta. Nisi bio tu bre, po pola kose mi iskidala. Ne treba ti zaživati, Do čega to liči bre, ako nije za reality nek ide u p***u materinu bre. Išao da kupuje za nas Zašto vam kazi dosta? Cijeli išao da kupuje za nas par prodavnicu i mi smo išli da mu pomognemo. Ušli smo u rekao da razdelimo, ustala je Tara, nervozna jer se probudila, očekivala je da još sad donese u krevet kese su hranu i počela da se dere zašto on to njoj nije doneo. Ona je ustala iz kreveta, ja kažem, dobro, nemoj tu da nam gunđaš, ni mi nismo spavali, daj da to razdelimo pa idemo da spavamo. Tu je ona na mene, ja na nju, ptovala mi, ne znam, majku, ovo tamo, ja sam njoj rekla, dobro, ajde, pali tamo ljubavnice jednu, tako nešto u tom fazonu. Okrenula sam se, nastavila svoje da delim tu hranu. Kako si rekla ljubavnice? Da, ljubavnice, tako nešto u tom fazonu, ljubavnice. Ajde, beži tamo ljubavnice. A nije tada da ponovim posle ga. Ja sam se ljubavnice, ponovo ti kažem ljubavnice. Evo 100 puta ću ti reći. Sada možete verbalno sve da reši. Koji ti kurac, brate? Šta vam je bre? Šta vam je bre? Dajte ljudi, molim vas, uzbiljite. Šta radite bre to? Nemojte po nama, koji nam je Ni da psuješ Neću bre da slušam Neće, smirite ga. Otvori vrata. Što mi psuje majku? Smirite se bre, šta vam je bre? Oči za brat! Oči za brat! Tebi ću! Tebi ću! Gaži od mene! Nisi najbolj! Deteta mi noga pi! Kristijane, Plava p***čko! Kristijane, Ti si Kristijane, za poslušaj vrat! mene. Za vrat! Kristijane, poslušaj mene. Kristijane, Po plava! možeš mene da poslušaš? Čuti! Možeš mene da poslušaš? Ne! Stezom me zaguši! Stezom me zaguši! Skloni se! Ajde, reper, beži. Šta, mene, a? A što mene napušaš? Ne Čekaj. braniš ljubavnicu, nego skloni se, nemoj da mi diraju drugaricu. Dobro, nemoj nju da udaraš, brate, premuško si. Koji ti... Okej, ajde da se s***ite da rešimo to Tebe verbalno. ću da prebijem, neću nju. Mene? Tebe ću da Sad smo tu prebijem. došli, šta? Da, Tu smo došli. tu smo, što? Okej, pa pitam. Što? Kristijane, smiri A se, što? poslušaj mene, Ne, pa pitam Kristijane. da li smo tu došli. Pa gdje smo došli? Pitam da li smo došli. A gdje smo došli? Što odjednom tako sa mnom Nisam ti pričaš? ja car. A što sa mnom pričaš? Zato što si Što pričaš bezobrazan. tako sa mnom? Ajde, bre. Ajde, vratite se za 100, 10 deo, Ajde, video bre. moj.
Da materina tuže, pa jedna kaže, devojka mi je zdrava. Pitam što me napušaš. Šta se iživljavaju na devojci? Šta se iživljavaju na devojci? Nije to ništa. Svi vide da se karaju tu i drkaju nam čutimo je... Postojem, oni nikog ne postoju. Čekaj, tvoj problem što ja blejim se. Pa koga ona, brate, može Pa ne može da bije nikog. Ali ne možeš mene da psuješ mamu. Ne možeš. Tebe i nju i Nećeš da me biješ, veruj. Nećeš nikad. Čuti, bre, Veruj mi, nećeš nikad da me biješ. Nikad. Meni, nemoj da me napušavaš. Upam ti. Nemoj da Tara, biješ tamo, Tara, bo. Šta je to, bre? Pusti! Tara, ne zajeba. Ostavi to! Ostavi, bre! Ostavi, rekao sam ti, ostavi, neću se pomeni. Tara! Pusti to, bre! Molim te, nemoj haček, još neko da me dirne. Ajde da vidim sad hoće. Hoćete da me dirne? Hoćeš da me dirne? Ko te biro? Hoćeš da me dirne? Ko te biro? A mi izbodem, bre, sise jedan. Još jednom neko da me dirne.